Tam nema nijedan. I evo drugi deo ljudi. Bilo je malih poteškoća. Pa ćemo evo potrošit ćemo 12 gemova. Aga, Epic Chasing! Nije dobro. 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 Daj mi vešticu. Sad čekaj. Ne! Rage. Dest Rage. Daj da vidim. Nemoj! Može. 2 nove karte si dobio. Da. Hoću golema. Što nije, nema jedan. Brate. Ajde ti tvoj Ajde odigramo jedan challenge. Koji? Ne, u stvari. Sleepy deck challenge. Uzmi najslabiji account. Najslabiji? Srednji, ajde. Zašto srednji? Pa zato što da nemaš sve karte, zato što ja neću da idem na ovaj. A što ne ideš na glavni? Dobro, evo. Inače spao sam sa Arena 10. Ali podići. A već šta je ovo? Ne znam. To lepak neki. Podići ću se ljudi. Više mi najslabiji account nije najslabiji. Aki 15 mi je srednji account. I meni Aki 15 može. A gle što imam trofeja, brate, da tako malo da se ubiješ. A za neke to puno trofeja. Lord je spao. Sleepy deck. Smo to radili već? Jasno. Na YouTube-u. Ne, ja nisam da. A dobro, ajde, ja prvi. Čekaj da stavimo one karte. A ja ću 3, 4, sad. Stani. A čekaj, nema. Aj stavi by Pa Arena. ne, prvo. Najlošije ili ne? A da najlošiji. A ne, ajde umjesto onog deka. Ovog. Ne, Nego. umjesto svog glavnog. Što? Ili Sparky ili Fan. A ti nećeš zapamtiti da ga napraviš. Zapamtit ćeš, moći ćeš. Dobro, ide. Tako ne bi želeo da dobim. A, nisi me razumela, nema vas. Šta? Ništa nisi me razumela, nema vas. Tri. Tebe neću. Ma neku skupu kartu. Tebe neću. Tebe neću da ga premrazim. Dobro, ajde. Odo ja. Čekaj, ja sam još jednu kartu. Ja mi ne trebam. Čekaj. Ajde, može. Evo. A šta da stavimo ovdje? Stavi... Baj eliksir najbolje. Ne. A najbolje? Baj Arena. A što? Ili Baj Elixir. Baj eliksir. Ne. Čekaj. Sam pritis. Rider. Horg Rider. Evo sad ću ja, evo ti stavljam. Ajde.
Klon. Naopako. Ništa. I naopast, a mogu Goblin Gang. Čak. Baby Trigun. I Purple. Brate, mogu ga ubiti. Ju. Hajdja! Ні, Тумстоун. А добро ti. Molim! Evo ljudi, saček. Evo ljudi. Tak. Da ne bi musketar. Dobro. Na auto meni treba. Farbu, dobro. Ne, njega sam bio stavio da neću. A, dobro. Pa onda ne smijem. A, farbu list. Šaba! Prosi Goblin Hat. Ne, ja nisam vidio, baš me zabavio. Ništa. Oj, naopako. Strija. Šipka. Elektrovizor. Pa što imaš i ti Ne, njega sam bio stavio. Da nećeš. Da. Imam brati iste karte. Koliko tebi košta? 3.5, meni 3.6. Idem. Te nađem. Da si ti? Da si ti jebote? Nađi ti mene. Ja ću tebe prinaći. Ti si 20. I ne. Evo ga. Koji si ti? Koji si ti kod mene? Jebote. Ja tebe nemam. Gdje dođemo ovako? Ja tebe nemam. Tebe nemam. Izvinite ljudi, izaći ću iz Clash Royale. Ne Pokemoni. Nemam da se nema. Ti nemaš 3000 trofeja. Izađi pa ponovo uđi. Pa ti si kod mene na Aki 15. Evo tebe. Ajde. Čekaj to mi. Ući ću, doktore. Ajde. Samo se dobar rekao. Nemoj. Čekaj, nisam još krenuo. Čekaj. Ne smiješ dobro. Dobro. Ne zasmiješ. Moj loš teško. Čekaj! Halo? A ne, još malo, još 5 minuta. Još malo. Molim. Dobro, ćao. Ćao. Ti mi skinuo po... Sad ja tebi. Nije, ajde, šta Nije kod fair, kriv. brate, mili. Fair je. Evo ljudi, sačekajte minut. Nastavi. Evo ljudi, nastavljamo. Tehničke greške. Mrš. Ne da mi karte. Ste vidjeli vi ljudi taj fireball, pa to je bilo živa istina. Ne! Šta ne? Ko ti naudi da ga baciš? Ne zapucaj.
ostalo? Nemoj niš da bacaš. Evo ko. Neko navio za mene. Vidite ljudi što ne komentarišem. I sami vidite kakav je meč. Tako da. Ti imaš Baby Dragona? Gle ovaj zep. I ovaj zep. I naopako. Kad sam ja degen. Tu. Kako znaš šta ću da bacim? Epiška prutah. Ajde, udari ovo. Bum. Evo ponovo. Ali ne s istim dekom. Aj, ne mogu da snimam preko 15 minuta. Zašto? Zato što tako. Ajde onda pol. I snimat ćemo neki drugi challenge. I s istim dekom. Ma ne vole pozove. I evo ljudi, to je to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. Ćao!